Novi dan, novi proizvodi, novi ukus i ovog puta nove torture by Petar Crepolja, odnosno takis koji smo već jednom imali prilike da probamo, međutim izašle su nove vrste, tako da je Petar odlučio da nas namuči sa ukusima novim. Petre, šta imam sada u rukama? Ti držiš ukus sira, to je jedan onako osrednja ljutina, ima 3 papričice od mogućih 6. Kod Tine je, ja sam koliko sam skontao da je to dimljeno meso. Dimljeno meso i to je limited edition, tako da ne znam dok će biti kod nas. Našli smo ih na Nisu i to je za Gazprovim pumpama. To volim. On ima 5 papričica od 6 i kod Valentine je ekstra hot, to je najljuća verzija koja je ikada proizvedena od takisa, tako da... 6/6, ne? 6/6, jedva čekam da to probam. Ulažem najveće nade u tu verziju. Koliko košta beše? 700 dinara je i dalje cena previsoka, ali... Dakle, čovek je opljačkao banku, ja to tvrdim, potpisujem i znam i naći ćemo dokaze jednog dana. Kupala mu Mara. Tako da, ne znam šta možemo da očekujemo od ovoga. Ljuto, ljuće i najljuće. Tako, ljuto, ljuće i najljuće. Tina i Valentina su sa nama ponovo da probaju. Ja bih samo dodala da su pakovanja ova nova mnogo manja od onih, znači užas su, a ona su bila šira. Da, Blue Hit i ona jeste. Ste primetili? Ali 90 grama. I 90 grama, da. Ja mislim da je ta bilo 90-92, sad ne kažem, ali nisu tako. Ali mnogo su mi lepše ova, iskreno. Da. Vi ste beše na vašem kanalu imali da, mi smo prezentaciju i proizvoda i nešto degustirale takis. Nešto se podigla medijska prašina vezana. Pa jeste, da. Pola miliona pregleda i... Pola miliona pregleda i kako promovišemo nedozvoljen sadržaj za decu, to je supstancu koja je štetna i koja razara želudac deci. Mislim, to je bio naslov u novinama. A pretpostavljamo da su svi čipsevi koji se kod nas nalaze u prodaji vrlo zdravi, ekološki i tako dalje i utiču na zdravlje, puni su vitamina, minerala i tako dalje, tako da pretpostavljamo da je to razlika između takisa i naših čipseva, što su naši čipsevi svi izuzetno zdravi, a ovaj je jedini nezdrav čips. I sve ove naše čipseve koje jedu deca je potpuno zdravo, tako da mi ćemo da počnemo, pretpostavljam, od najljutog ka ljućem do najljućeg. Ovaj prvi zove se Queso Volcano. Yo soy tu verdadera madre na španskom jeziku. Ovo ćemo staviti za kasnije. Ovo ćemo za kasnije. Ajde da probamo. Ajmo. Naši gosti će da počnu, da ih ubacimo odmah u provaliju. Znači, vidite tu boju, narančastu, miris je jak. 100% prirodna boja. Miris mi se sviđa. Lepo miriši. Dobar je. Ukus je odličan. I osjeća se sir. Da, ukus je baš osjeća. Osjećam sir. I ljuto je jako. Nije ljuto. Meni je ljuto. Malo, ali meni je iskreno više kisa nego ljuto. Meni je srednje ljuto. Ali jeste srednje ljuto. Ja sam za sad probala samo crveni, plavi, tako će ovaj mi je najbolji. Narančast. Ovo je dobar, stvarno. Da, baš je dobar. I onako pikant je, ali taman koliko treba. Taman, da. Nije uopšte pakleno nešto, evo. Ja dajem 5. Vredi dati 700 dinara peticu. I ovdje vidiš malo. Ja baš ne znam da li vredi dati 700 dinara. Ocena što se mene tiče je 4. Pa ti da? 5 sam dao. Znači ovaj od mene Daj sviđa. 5. 5-4. Evo. 5. Zajedničko. Ajmo dalje, idemo ka ljućem. Dobar je. Meni su masne ruke, može neko da otvori. Mogu ja. Ja sam veliki ljubitelj mesa, tako da ja ga čekam da probam ovaj. Ja, dobar je ovaj, stvarno. Kajem se zbog 4, daćemo 5. Ko zna šta nas Milan čeka? Blokajnik. Ko zna šta nas čeka s ovim? Yes! Ajde, Valentina prvo. Mimo toga što ja ne volim ljuto i što onako srednje ljut, ukus je stvarno odličan. Petre, sviđa? Nisam. Jao, smrdi. Smrdi ti? Jako. Ovo je kao kora od drveta. Au. Jako se osjeća taj začin, pun je začina, jel? Da. Začin požar neki. Da, požar. To kad gori. Dimljeno. Da, dimljeno meso. dimljeno, da. Nije toliko loš, dobar je. Nije loše, ali džabe ovaj bolji. Ali jeste dosta ljuće od ovog. I nije mi prirodan ukus. Da, Uopšte nije da, prirodan, nečaka je previše je začinjen i jak. Zove se takatrin. Inače to je, izbacili su limited edition pa Šta što ne koji gleda sad? prođe. Kad bismo uzeli neku tečnost, bilo bi još gore. Da, ti imaš vodu, a ti još više bude ljuto. I sada ćemo da probamo posljednji, odnosno najljući od najljućih.
najveći takis ikada proizveden. Au. Mi smo napravili dobru podlogu s ovima, jer da smo uzeli prvo taj, verovatno bi bilo onako neslavno. Valentina, dali jesi ti ocene, bojiš ovo da da? probaš? Ne. Znači, dajemo ocene za ovaj drugi. Da, drugi. 3. Meni 3. Valentina ocena za ovaj. 4. Znači, Četiri. prosječna ocena je 3. Dođi po trojci. Otvaramo najljući takis. Au. Iskreno malo se bojim da probam. Zato što ja baš ne volim ekstra ljuto. Ja volim. Bojim se da se ne udavim. Ne. Au. Ajde mi, Jeste leće spremni? prvi. Evo ja. Ja nisam spremna. Ne. Ja ću posljednja. Dobro. Ja sam gukavica. I stavili su crvenu boju. Nije ljuto, nego je kiselo. Kiselo. Kao Blue Hit, Da. I Blue Hit je jako kiselo. To sam Jao, shvatala. ljudi, što je kiseo. To sam shvatala, kao prave ga ljutim, u stvari je jako kiseo. Kakav je Valentina? A, Da isperem s trojkom. kiseo je i ljut je u isto vrijeme. Au. Jako je Kiselo. kiselo. Ljuti, ali je jako kiselo. Da. Jako kiselo. Milane, objasni mi zašto je kiselo, zašto nije samo ljuto? Ja ne znam, koji je Da. razlog. Kao Blue Hit, tako i on isto kiselost. Da. Da. Uopšte nije toliko ljut kao što Nije piše. dao. Uopšte. Dobro su stali 6, kao da je najljući. Ali pazite ovo, Da. meni nos proradio. Proradio. Ne, nije jako ljuta. Više Nije, kiselo. Nije, Da. više kisela. Milan Gas sa trojkom. Zbog toga dajem trojku. Od mene, jedinica. Valentina reakcija. Ja dajem 4. I ja 3 jer sam očekivao više. Samo zato što nije toliko ljut koliko sam To očekivao. je nešto između 2,5 i 3. Valentina je dala najveće ocene, ajde da je Ne bude razumemo, ja. zato što je ovo ipak za decu napravljeno. Daćemo onda prosječnu ocenu. Ali definitivno pobjednik je sa sirom. Jako je lep i kratic. Daj još jedan da probam. Daj mi. Ja ne bi. Sunce ti podobno. Ja ću sa sirom.